ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video, još jedan video u mom Halloween weeku. I danas za vas imam još jedan slučaj, ali ovom pitanju nerešeno ubistvo. I imam jedan jako zanimljiv slučaj koji bih htjela da pričam, koji se desio na Halloween. Ne znam da li biste želi da vidite još ovakvih nekih slučajeva ubistava i tako stvari, ili biste da gledate možda nešto više baš direktno vezano za Halloween. Tako da pišite dole u komentarima šta biste preželi da vidite, a mi možemo da počnemo sa ovim slučajem. U ovom slučaju ubijeni su par, Ronald Sisman, koji je bio fotograf, imao je 37 godina, imao je svoje dva studija fotografska i bavio se fotografijom, i imamo njegovu devojku Elizabeth Platzman, koja je bila mlađa od njega, dosta imala 20 godina i ona je zapravo bila student i oni su živjeli zajedno u stanu, u dupleksu i bili su onako, da kažemo, kao prosječan par. 1981. godine, 31. oktobra, to jest na noć veštica, oboje su brutalno ubijeni. Oni su pronađeni oko 7:40 uveče. Policija je ih je našla u njihovom stanu. Čuo se pucnjava i tako su zapravo pronađeni. Mesto zločina, kako ga je policija opisala, je bio kao prizor iz skoro filma. Tako da možete da zamislite koliko su brutalno bili ubijeni. Oboje su bili izubijeni, izudarani i bili su na kolenima i tako su pucani kao kao stil, kao pogubljenja kada se ljudi streljaju ili tako nešto. Bukvalno tom kao fazonu, da tako kažemo, zvuči malo glupo, ali da. Stan je bio ispreturan, bukvalno je svaki delić nameštaja bio pomeran, sve fioke su bili ispreturane i zatvorane. Znači, očigledno je da je neko nešto tražio u njihovom stanu i da su oni ubijeni zbog toga nečega što je neko tražio. I policija pretražila ceo stan kako bi vidjeli da li mogu da nađu to nešto što je taj neko tražio i da vide šta je to nešto što nedostaje u stanu, i pronašli su da fali njihove lične karte, pasoši, te sve stvari koje su na neki način njihova identifikacija. Vaša identifikacija jeste vaša lična karta, pasoš, zdravstvena knjižica, tako te stvari su sve falile. I također je falio Ronaldov pištolj. Iako su delovali kao, da kažemo, prosječan, običan par, Ronald je imao jako, da kažemo, imao je istoriju. S obzirom da je bio fotograf, sarađivao je sa raznim rediteljima, glumcima, sa raznim ljudima iz Hollywooda, radio je dosta u Hollywoodu i bio je na neki način umešan u razne neke skandale i prosto imao je istoriju. Imao je dosta stvari za njega bile su vezane za drogu. I zapravo jedna glumica ga je optužila kako je on prisiljavao da konzumira drogu. I zapravo ga je tužio, zbog toga nastao jako veliki skandal oko svega toga. I to se zapravo desilo leta 1980. godine, tako da to je bilo relativno kratak period pre nego što su oni ubijeni, nekih možda nekih godinu dana. Tako da bio je na neki način povezan sa drogom i postala je sumnja da je možda ovaj zločin izvršen baš zbog droge. I zapravo u njihovom stanu, kada je policija pretraživala stan, nađene su velike količine droge, što je na neki način kao povezalo sve to, da je sve to urađeno zbog droge, ali šta se tu nije uklapalo jeste bilo to što je ta droga se nalazila u njihovom stanu. Znači da taj neko nije tražio drogu, jer da je tražio drogu on bi je uzeo. Sve droge je bilo na mesto, sve je bilo netaknuto. Mislim, nije falilo ništa, bar koliko su oni mogli da pretpostave. To je jedino neki način što se nije uklapalo u celoj toj priči. I oni su tu celu priču, to vezano sa drogom, proglasili kao mogućnost. Postoji velika mogućnost da je ovaj zločin izvršen baš zbog droge, jer ne znam sve tačno, možda se Ronald bavio dilovanjem ili tako nešto, s obzirom da ima tako veliku količinu droge u stanu. A možda je samo konzumirao, pa se to nekako proširao po Hollywoodu, nastaje neki haos. U svakom slučaju postoje te razne teorije da je možda ovaj zločin baš izvršen zbog te droge. Postoji i teorija da je možda ovo samo bilo u pitanju pljačka i da je neko hteo da ih opljačka. Međutim, par se tu iznenadno pojavio, došao, vratio se kući i oni kako bi iz tog neznanja šta da rade su ih ubili. Nisu uspeli da zapravo ukradu nešto, već su samo
samo su ih na kraju ubili, bukvalno kako je ispalo. To je isto jedna sasvim, da kažemo, normalna mogućnost, ali u ovim pričama obično ima previše teorija, tako da te teorije koje su na neki način kao najlogičnije na kraju spadnu da uopšte nisu toliko popularne, već one koje imaju mnogo toga da se kaže o njima. Sljedeća teorija i sljedeći trag zapravo dolazi od zatvornika koji je rekao da je jedan drugi zatvorenik zapravo to uradio. I ovo je jako postalo popularna teorija, sad ćete vidjeti zašto. Taj zatvorenik, njegovo ime jeste David Burković, Burcović, ne znam, zvaćemo ga David. On je zapravo bio zatvorenik u zatvoru i on je bio navodno, mislim, njega su zvali kao sin Sema Killera. On je serijski ubica, ako želite mogu da pravim video o njemu u mom serijalu Serijski ubice. Ali malo nešto više o Davidu, čisto da je to kažem, pošto je on jedan od osumnjičenih gdje ih je ubio. On je zapravo bio u zatvoru zato što je ubio više ljudi, znači bukvalno i on tehnički bio serijski ubica zato što je ubio više ljudi. Ali on je imao jako zanimljivu prošlost, da tako kažemo. Majka ga je ostavila na rođenju, žena majka koja ga je usvojila je zapravo kao kada je on bio vrlo mali umrla od raka i on je bio bukvalno ostavljen sam sebi i imao jako teško detinjstvo, jako težak život uopšte. Bio je nadprosečno inteligentan, ali nikad tu svoju inteligenciju nije koristio dobro. Bukvalno je bio, meni je to logično da razmišljam o tome, znate kako kažu, kada je neko nadprosečno inteligentan, jako je mala granica toga da on pređe u mentalno poremećenu osobu. I uglavnom su ljudi koji imaju mentalnih problema, kao i neke serijske ubice, neke sociopate, psihopate, su zapravo nadprosečno inteligentni i on je zapravo imao nekih mentalnih problema i ima ih i dalje. Da, on je i dan danas u zatvoru. Imao je definitivno psihičkih problema i postoji dosta toga da se kaže o tim njegovim žrtvama, ubicama, ali ovo prosto nije video u kome sam želela da samo pričam o njemu, mislim da to nije baš svrha ovog videa danas. Prosto nije koristio tu svoju inteligenciju u dobre svrhe, još kao mali je pravio dosta problema i ceo svoj život je proveo iz zatvora i zapravo kada je bilo ovo ubistvo, kada se on tad nije bio u zatvoru, tad je bio bivši zatvorenik, ali kasnije je opet u zatvoru i danas i dalje u zatvoru i zapravo mu je 15 puta odbijena parola, znači pretpostavljam da je dobio život sa mogućnostom parole, ali je 15 puta odbijen. To je slična priča kao jedan video u kome sam također pominjala jednog zatvorenika koji je 8 puta odbijen parolom. Zapravo on je rekao kako bi na neki način kao odbranio sebe od tih ubistava, da on zapravo je u sekti ili ti kultu koji se zove sin Sema Killera. To je son of Sam Killer. Znači on zapravo nije bio sin Sema Killera, već je kao član te kulta, sekte, iako nikada nije zapravo otkriveno da li je to zapravo sekta i da su sva ubistva koje on počini ubistva ljudi koji su u tom kultu i sve za Sema Killera i zapravo ljude koje on naveo da su članovi tog te sekte su svi umrli nekom jako misterioznom smrću i to baš u vreme kada je David bio uhvaćen i uhapšen. I kako je zapravo taj zatvorenik imao uopšte pretpostavku da je David taj koji je ubio ovaj par, jeste to što je on pričao da će na Noć veštica da održi kao neki satanički, kao neki ritual, nešto s obzirom da, mislim, sekta, kult su satanisti. I on je rekao kako treba da održi neki ritual satanički u stanu fotografa. I to baš u nekom kraju, u kraju u kome su živeo ovaj par. I to je na neki način bio jedini dokaz protiv njega, tako da nikad nije mogao da bude optužen za ubistvo i nije nađen ni jedan drugi osumnjičen, znači ubistvo je potpuno ostalo nerešeno, nije nađeno bukvalno ništa više od ovoga. I mislim da je jako zanimljivo zato što baš se bukvalno ništa ne zna, postoji velika mogućnost da je David to uradio, jer
jako i zanimljiv taj način na koji su oni ubijeni, što su bukvalno kao streljani, kao su bili na kolenima, to mogu da kažem da neki način i podsjeća na nešto što bi kao satanisti radili, možda grešim, ali da. To bi prilike bilo to što se tiče ovog slučaja, nema toliko puno informacija, ali mislim da je to bilo zanimljivo nekako. Je video koji bi ja neće snimala kao narešeno ubistvo, ali Halloween edition, tako da. Da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam sam svoj video dopao. Ako jeste obavezno ga, lajkujte i subscribe se na moj kanal ako biste isto radili. I nadam se da ste u toku sa svim videima da ste ga gledali. Ako niste, ostavit ću dole link playlista, napravila sam playlistu Halloween week gde su svi videi koje sam do sada izbacivala. I imamo još 3 videa do Halloweena, tako da pripremite se. Vidimo se sutra, to jest. Ćao!